To je ćoš. Je. Kako se zove? To je vaše ćoš. Jeste, to je. A službeni put ili kako već da službeni ulaz. Ne znam, da. Pa dobro, ovi ljudi tu isto i oni ulaze svi. Da, da. Pa što niste tražili da asfaltiraju? Dobar dan. Pa ne možemo... O, zimnica. Kažu da to nije put i ne može da se asfaltira. Koja je ova ulica? Tamo da prođe. Ulica 10. I ovo 10. ulica? To je 10. tamo, a tamo, vodimo se... Kod... A vi se vodite po 10. ulici? Da, da. Pa imate li neke uslove tu? Eto, vidite što je uslovio. Uslovi nikakvi, u 21. vek nikakvi uslovi. Sijalice? Sijalice nema. Nema, tamo ima na... Tamo ima na glavnu. Na glavnu, gde smo si sami nameštali. Kanalizacija, voda, struja? To imamo. Ima. Odakle ste uvodili? Sami isto. Tu? Pa da. Plaćali ste sami sve? Da, da. A, ima nekima u vode, struju, vodu, kanalizaciju. Da. Do stana? Do zgrade? Eto, imalo gde, nema. Struju ste sami u vode? I struju smo sami uvodili isto. Sve ste plaćali? Sve. Vodu? I bandere, i vodu, i sve. Sve smo to, bez obzira što smo platili ove dažbine, sve oko kuću što treba. I naknadno smo si uvodili struju i sve, i ovu banderu smo sami uvodili. Kupovali, plaćali? Da, da, da. Voda, struja, telefon? Sve. Sve same? Sve, evo, sad pre ne znam koliko godine baš je bilo kanalizaciju odavde do dole, tu treba kuda proći. Jel kopate sami ili plaćate kopanje? Kopanje je plaćano. Pa dobro, sad je tu ovo slepo ćoš. E, jest. E, kad nam se nešto dotera, drva ili bilo šta, to se tu istovari i posle nosimo tamo. A ne daj Bože... Eto, da... tu treba da prođe ta ulica. Tu? Da. Pa kako da prođe, gledajte? E, pa... A tu treba prođe koje ulice? Svako zauzeo koje šta mogu. Ovo je lavirint. Da, da. A gde stanujete vi? Evo, ovo je moja kuća. To je vaša kuća? Da. Svaka čast. A mi nekoliko žene smo kući Dragice. Dobro, kako doterujete drva? Eto ti kažem, dođe u Rikvec kamion do tu i tamo skine i posle prenosimo se ovde. Evo, pogledaj kakva drva smo... A ovo nema, to se tu završava? Da. Ne izlazi tamo na onu sledeću? Ne, a treba da izađe, taj put treba da izađe dole i gore da izađe. E, ste malo i vi kao ovi ušli? Ne, mi ne gradimo još zbog taj put. Čekamo da se ogradi, da prođe put i onda ko treba da se povučemo. Aha. I da... Ima kuće rok, evo čovek što... A vidite li ovaj gde je, ovaj gde je? Da. Dobro, ima malo i do nas, hoćemo malo da maznemo tuđe. Pa. A ne daj Bože ako treba da dođe nešto drugo, daleko bilo. Ista pesma. I sad vi kad krenete u grad? Odavde. A kad je kiša, blato, voda? Isto, voda. Čizme? Kiša kad padne to... To, potoč, a? Reka teče. Svetlo? Evo ga. A, ima. Znači, sve ste komunalije sami plaćali. Tačno. A znate li da ima neke zgrade, sve im doteruju pod nos? Da, znamo da ima, ali eto, nama ništa nije. Eto. Pa, jeste pitali šefove? Ma, bili smo i po opštinu i gde više, sve kažu će bude i ništa, evo, 36 godine, ba i više. Mi smo se 90. tu doselili, 85. smo plaćali. Jel poznate neke predsednike opština, gradonačelnike? Nikog. Jel dolazio neko tu da vas vidi? Dolazili su neki ljudi, ja nisam onda bila, ovi muški nam gdje nema da ti kažu. Dobro. Kao opštinski razrađen, evo, mi smo dvojnicu dobili. Ali puta nema. Hvala lepo. U stvari nema hvala, nema našta. Tebi hvala što si došao i što si nas saslušao i da se to objavi. Valjda će da se smiluju jednom da nam put proseču.